U glavnom programu Berlinskog festivala predstavljen je film Dovlatov, nastao u rusko-poljsko-srpskoj koprodukciji. U ostvarenju režije Alekseja Germana Mlađeg, glavnu ulogu ruskog pisca Sergeja Dovlatova igra srpski glumac Milan Marić, koji je dobio odlične kritike. On se vratio iz Berlina i gost je Novog dana. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Milane, kakvi su vam utisci iz Berlina? Pre nego što ste otišli u onom intervju za Vajs, rekli ste da se plašite. Pa, znaš šta, fantastično je bilo i još uvek se ja spuštam iz Berlina i sad premotavam film jer to je tamo bilo od jutra do sutra. Rad, intervjui, masa ljudi, premijera, projekcije, razgovori, sastanci, tako da je nekako vrlo radni 4 dana, ali sve u svemu tek juče i danas osjećam, kreće neka euforija. Delujete mi vrlo, vrlo zadovoljni. Prezadovoljan sam, prezadovoljan zato što je film prošao divno, kritike su odlične. Mnogo ljudi me je zaustavilo i što na ulici, što posle filma da pričaju, da mi kažu nešto. Imali su potrebu da mi se obrate, tako da nekako predivno je, baš je lepo bilo. Dobili ste odlične kritike, od strane svetske kritike ste dobili odlične kritike. Evo ja ću da pročitam samo neke, dakle za Hollywood Report, Deborah Young je napisala: srpski glumac Milan Marić je sa svojim zapovednim ironičnim prisustvom na impresivan način ušao u lik ovog jevrijsko-jermenskog pisca kada mu je dato tek da luta po ulicama i književnim okupljalištima Lenjingrada. A Varajeti naglašava da Milan Marić u svojoj prvoj glavnoj ulozi odiše nežnošću i fizičkom snagom. I kakav je to osjećaj posle takvih lepih reči? Pa ne znam, pita me sledeći godin. A, dobro. Mislim, sve to tako prođe, pa ću onda biti spreman da komentariš. Ma ne, ali stvarno ti kažem, evo, ova 2 dana malo premotavan film i tako, tek poslednji dan pred polazak za Beograd sam imao vremena zapravo da malo prošetam po festivalu bez pritiska. Pa ne, pa to je to, ali to su Nemci. Dobro. Inače, film se, radnja filma, hajde malo da govorimo o filmu, reč je o 6 dana u Lenjingradu, to je 1971. godina. Koji je to period života Dovlatova? Pa to su njegove 30. godine i to je period pre nego što je on odlučio da će otići iz SSR-a. I razmišlja se da li da ode na Baltik i šta da radi, zato što dobije otkaz, zato što onako život mu je poprilično u nezgodnom trenutku, pred razvodom je, nema posla, disident je, ne objavljuju mu knjige, ne objavljuju mu tekstove, gde ću, šta ću, gde ću, šta ću. I on se tu sad trudi nekako da se izbori sa tom svojom sudbinom. Pa nekako da više da odgovori na to pitanje šta sa sobom da radi. I kako sad posle filma doživljavate taj svoj lik, s obzirom da ste morali da proučavate i da uđete u njega? Pa ne znam, ja previše imam empatije za njega. Koliko ga volite? Pa to. Pa znaš kako, nekako valjda kad igraš neko tako, veliki je pisac, nekako, znaš, divan je. I ovo je, upoznao sam mu ćerku i bila je sad na projekciji i to je bilo sumanuto. Šta je ona rekla? Pa ona je rekla jednu stvar, ja sam gledao sad u suštini prvi put film na Berlinu i to je na premijeri i to je sve tako preuzbudljivo i tako sam bio kao u nekom filmu, dodatnom filmu. I izašao sam, preemotivno je bilo i izašao sam zapalim cigaretu i ona mi je prišla i ona puši i kaže: vidi, moram da ti kažem, sad drugi put gledam film i tek sad sam kao mogla da ga pogledam, ali sigurno sam da niko ne bi mogao da odigra mog oca kao ti. I tako. Ručno sam povukao i sam bio u fazonu: nemoj, molim te, dalje ovdje mi pričaš. Ostaće bara ovdje od mene. Pa da, pa bukvalno. Dobro, čitala sam u intervju za Vajs kako ste se pripremali za ulogu, kako je sve to izgledalo, kako je izgledao casting. Zanimljivo je da je sve to onako bio jedan dug proces, pa onda šta ste radili kad ste stigli u Petrograd, da niste verovali da ste dobili ulogu, da se to snimanje stvarno počinje, da se to sve stvarno dešava. Zašto? Zašto takav osjećaj? Pa zato što je sama priča je malo sumanuta. Mene srpska glumica koja živi u Petrogradu, Danijela Stojanović, gledala u Beogradu u predstavi Glad. Ja nju nisam poznavao pre toga. Ona me je pozvala jedan dan, predstavila se, rekla da je u kontaktu sa jednim ruskim rediteljem koji želi da pravi film o ruskom piscu
i da sam ja njima zanimljiv. Znaš kako, nekako poziv na casting ko poziv na casting. Nije što sam rekao, okej, važi. Pa kao, ajde sad samo kao njima pošalji fotografije. I to su bile neke crno-bele fotografije, no stražili u suštini portrete. I onda, ne znam, sljedeći krug castinga je bio da snimim monolog iz Čehovljevog Ujka Vanje u nekoliko varijanti, pa da im pošaljem na srpskom. I posljednji krug castinga je bio odlazak u Petrograd i rad sa Germanom i ruskim glumcima na nekoliko scena. I tek, ne znam, nakon tri nedelje od tog trenutka su mi potvrdili. Onda kreće novo ludilo, onda kreće to, ok, šta sad? Znaš, jer sam nekako posle castinga, ne znam, kao super, došao sam uži krug, lepo je bilo, ali ništa, šta sad, to je to. I onda kad su mi potvrdili, zapravo to je bio neki novembar skoro, ok, rekao, imam manje od tri mjeseca, naučim ruski jezik. Kako se to radi? Pa ne, ali stvarno ne umem da ti kažem. Ja sam imao divnu profesorku u Zagrebu s kojom sam ja radio i koja je napravila čudo. Mi smo nešto po 4 sata radili dnevno. I ja pride to, pride što sam ja morao da se ugujem 15 kila. A isto za 2,5 meseca. Pa sam onda tako išao, čito na ruskom i sve što može da se... Učio i jeo. Pa da pojede, jedi. I onda sam otišao u Rusiju na -27. I to je prvi taj šok bio. Ruska zima. Da. I onda tako nekako, ajde sad i tamo nastavio sa časovima i pripremama zapravo za snimanje. I onda pročitala sam u tom intervju koji ste dali za Vice, sami tako tu u tom stanu, na toj hladnoći. Kakav je to osjećaj? Pa znaš kako, nekako zato što ništa, u tom trenutku zaista ništa ne verujem. I nekako, aha, ali se ovo stvarno događa ili se ne događa još? Ja sam došao tamo pa se nešto malo pomerilo snimanje. I sad nikako da krene, da više poverujem u to, ovo će se desiti. Ovo se dešava. Nekako, aha, veliki reditelj, glavna uloga, Rusija, daleko od prijatelja, daleko od porodice, daleko od podrške, sam u tom ogromnom stanu. I to je možda i dobro, zato što nekako imao sam vremena da uhvatim malo duh petrogradski, jer je vrlo specifičan je grad. Oni su specifični, poprilično. Drugačiji su od ostatka Rusije, koliko su oni meni objašnjavali. I sad nekako tako jedan dan, pa da li ću moći, neću moći, ne ide mi ruski, znaš, kad učiš jezik, pa od jedan put, jedan dan znaš sve sutra, da ne znaš ništa. Nekako ne mogu nikako da probijem i tako tenzija raste, oni mi, Rusi ko Rusi, tako su mirni, hladnokrvni, idemo lagano, sve u redu. A ja sam znao, daj samo nešto, da treba mi neki adrenalinski šok. I onda sam šetao jednu noć po Petrogradu i tako pored Neve, predivan je, Petrograd je prelep. I tako neki sneg je padao predivno i meni crkne telefon, zamrzne mi se, jer sam išao kao i u foto, kao grad, ne znam što da radiš. I ovako Neva i gledam u Nevu i ona je zaleđena, totalno je preko nje napadao sneg i samo sam rešio da hodam preko Neve. Preko zaleđene reke. Da. I išao. Sa svešću šta sve može da se desi ili... Ne, pa mislim da i ne, ali kao znam da oni i da postoji ta fora da Rusi voze kola po zaleđene nevi, ali to su određeni delovi. Ja nisam znao, ja sam baš ispod mosta išao. Mislim, tu blizu mosta. I nekako tek na pola skoro kad sam stigao, sam bio fazonom, aha, sad ako pukne ovo i propadne, odu ja do Finske. Nema izlaska, tamo negdje izlazim. Ali to mi je bilo mi je potrebno. Srećom nije puklo. A što vam je donalo to iskustvo? Eto, baš taj događaj. Pa, donalo mi je to što mi je bilo potrebno. Donalo mi je to da me nešto drmne. Potreban mi je bio taj jedan adrenalinski šok i kao, možeš ti to, čoveče, ustani, vrati se nazad i bit će sve u redu. Možeš ti to, izdržat ćeš. Ja sam sigurna da postoje ljudi koji misle da je glumcima lako i da eto, oni sad tu dođu, nauče tekst, ali sve to kroz šta čovjek mora emocionalno, psihički da prođe, koliko truda mora da uloži, ne samo psihičkog, nego i fizičkog, da bi uradio neku ulogu. Ja mislim da je ovo odlična ilustracija. Pa ne, ali evo mogu jedan primjer samo da ti dam. Naprimjer, ja sam tekst morao da naučim na ruskom, a to je da razmišljam na srpskom i svoj emotivni sklop i asocijativni niz da pokrećem na srpskom. I pride da sad to, tehnički vodim računa gde su kamere, gde nisu kamere. Znači, to su 4 paralelna toka. To je komplikovano i kad pričaš na svom
jeziku, pa neka ti se desi da ti treba čekaj time out da se malo skoncentrišem. A onda prvi snimajući dan, to je prva snimajuća noć je bila na minus 25. Pored Neve na tvrđavi. Tako da, eto, to je mali tako jedan isečak samo iz života glumaca. Kako je raditi sa Germanom? Fantastično. Fantastično zato što je on stvarno veliki je reditelj i nekako ima užasno jak svoj svet i način na koji u tom svetu na koji gleda na ljude i na odnose. I nekako ono što je meni bilo najdivnije, mi nismo imali mnogo vremena da pričamo. Niti da se upoznajemo. Pazi, on je mene samo jedno vidio. Kako on pokreće glumca? Pa, mi smo u jednom trenutku već više smo imali gestom. On samo izađe i samo mi pokaže ovako. Ja znam šta to znači. Znaš, ali pustio me i to mi je bilo divno. Pustio me da tražim. Iz jednog razgovora smo se sve dogovorili. Ja sam ispričao što ja mislim da treba. On se apsolutno složio sa tim. Rekao i ja to isto mislim. Izvoli. Pustio me da sam tražim i samo sam mu rekao samo nemoj da me pustiš da se slupam. Da se izgubim. On je rekao ne brini i stvarno je sve vreme ako nekako bio tu, ali me je puštao da ja sam tražim. Ali je zato znao i da menja tekst, odnosno da dopisuje dijaloge pred same scene. Ne ide scena, ne ide scena, ne ide scena. On se nervira. Pozove me, kaže dođi ovamo. I sad totalno, a smiješno je zato što smo mi na snimanju pričali na nekom sumanutom esperantu, zato što je direktor fotografije Poljak, ja sam Srbin, on je Rus. I onda je to bio neki englesko, rusko, srpsko, poljski jezik koji smo samo nas trojice razumeli. Mislim, sa strane ljudi kad uđu u tu kućicu rediteljsku, malo su u šoku šta čuju. Ali mi smo se sve razumeli. Tako da fantastično je bilo sa njim. I onda on kaže, dođi, ovo vidi, ne ide ovo, ne može. Ma kao, pusti to, pocepa tekst, vidi ovako. Pap, uzmi, ispisa mi čovjek na ruskom monolog. Kaže, idi sad ovo. Aha, dobro, znači monolog na ruskom, dobro. Taman sam naučio ovaj tekst koji si malo sad pocepao, sad ću da imam 15 minuta da naučim novi monolog. Pa dobro, kad ste mogli za 3 mjeseca ruski, mislim, zašto ne? Pa ja mislim da si on time vodio, nekako, okej. Kako je bio ostatak ekipe na snimanju? Kakvi su bili kolege, glumci? Znaš šta, toliko su svi bili nežni i to sam i krenuo malo pre da ti kažem da mnogo im hvala na tome jer prvo stvarno su učinili sve da me rasterete pritiska. I produkcija i sam German i cela ekipa filmska. Jer oni su, na primjer, mene krili od novinara. To je bilo pitanje sad u Rusiji. To pre 2 godine, u januaru i februaru, ko je igra Dovlatova? Ko je glumac koji igra Dovlatova? Pa su oni pokušavali da traže, pa u jednom trenutku procurali informacije, pa su oni demantovali tu informaciju, a sve zbog toga ne bili me malo zaštitili od toga da me sad zivkaju novinari, da ne znam nija šta, već da me puste da ja mogu da igram. I hvala im na tome. Ja sam tek sad svestan koliko su oni meni uslugu učinili. Nisam ni bio svestan šta se sve događa. Srpska premijera Dovlatova je sada na festu. Jeste. I šta očekujete? Kako će domaća publika reagovati na ovaj film? Nemam pojma. Znaš šta, jako me zanima, gledao sam sad u Nemačkoj, u Berlinu, sad me zanima da vidim šta će kod nas, a odmah posle srpske premijere ide Moskovska. Baš me zanima na šta ljudi reagovati. Kako vam je osjećaj to? Da li vam je veća trema pred ovu srpsku premijeru ili pred Moskovsku? Pa ne znam. Pa znaš šta... Jednako je užasno. Pa da, pa ne mislim. Znaš kako nekako bitno mi je i presrećan sam što je to na kraju i srpski film. I jako mi je bilo bitno da to bude nekako srpski film isto. Tako da imam tremu. Imam ogromnu tremu ovdje od naše publike. Bilo bi mi super da im se film svidi. Ali naravno da imam nemam toliko od moskovske publike koliko imam od peterburške publike. Zato što on je tamo živeo, tamo sam snimao nekako. Ja imam odnos prema Peterburgu nekako totalno drugačiji kao nekom mom gradu.
ne umem da ti to objasnim. Da dođete makar na kratko posle Peterburga i posle te premijere tamo, da nam ispričate kako je bilo i šta su vam rekli, kako su reagovali i kako je kritika reagovala, pre svega ona publika u sali. Dogovoreno. Hvala na ovom razgovoru. Hvala tebi. Vi ostanite uz Novi dan, uskoro se vraćamo.